Ljudi naši, dobrodošli u naš novi video. Pitate se kuda idem. Idemo na bazene, juče smo imali stanku, jer je večer prije, zapravo noć prije. Da, bilo nevreme. I strašno. Bila je hladna voda, valjda se sad malo... Pa dobro, zaduši sad i nešto što A to je, u bazenu se brzo zgrije voda. Da. A da, bazeni su na suncu, tako da, tamo nema hlada, tamo nema ničega. Da, eto, ljudeki, danas se idemo kupati. Danas se tako je. I da, nešto novo ima, jer ćemo opet kupovati... Da, vidjet ćete i taj vlog do trgovine, naravno. Prezentaciju ćete vidjeti, vlog ćete vidjeti. Da. Jedino... Da, nećemo to snimati stvarno, ne bi to bilo u redu, jer ne bi snimati. Jedino majstora, nećete vidjeti, ali vidjet ćete kasnije kad se snimi sliku, kad se duže montira, slika će se. To i gotovo, neće se snimati zbog osobe koja to montira i to ne bi bilo u redu. Da, sad mi pređemo dalje. Evo, baš ja i supruga pričamo o našem stanu, što i kako dalje. I to smo ima, već 1000 puta zaključili da... Ima ovak stvari, stoje sad u našem stanu. Zapravo, pošto supruga ima stan i... Ajmo reći, ja ću reći po kako kaj zove koji dolaze etažirati potrebni stan. Krov prije svega nije uređivan godinu. Pomalo stare palete koje su na krovu ispod krova dolaze kraju. Dobro, greja ti ono kaj nosku. A pelete su ti ono lamperija i ono. Dolaze sasvim svom kraju i raspadaju se i dolaze nam golubovi se unutra i useljavaju. I sad, pošto ova naša suvlasnica, ona je se izolirala od svega, ona jednostavno u ničem ne želi sudjelovati. Čak me je, neću reći napala, nego ono kako smo mi mogli razdijeliti gradsko komunalno bez njezine pisane dozvole, mislim, halo žena. Pa su tražili na gradskom stadionu pisanu dozvolu, ja bi dala. Da, mislim. To jest, ja bi nju tražila i ja bi dala. Da. A pošto nisu, vodoopskrbe i odvodnja su tražili. Da. Jer to je holding i oni traže, oni moraju to tražiti. A ovo je sasvim nešto drugo, ovo je grad Zagreb. Da. Drugi dio grada Zagreba, mislim. I sad razmišljamo šta ćemo napraviti s našim stanom, pošto je to već stara kuća i svašta nešto, stara kuća već i izaziva nove uređivanja i nova svašta, a znači kako se ona kaže, kuća ne traži vlasnika, niti ništa, nego kuća traži struju. I to je stalno neki bog se unutra rečava, stalno renoviranje, stalno ovo, stalno ovo. Prije svega, razmišljamo šta ćemo kad mali naraste. Da li će se ta stan prodati pa uzeti nešto novijega, naravno. I malo veće da i on ima svoju sobu i da bude s nama na katu, jer to su nekad starinske, to su uske i stepenice i svašta nešto. I strme. I strme, mislim. Mala nepažnja možete pasti i ubiti se doslovce. To je takva kjetu, nemate veliku mogućnost ni da napravite stepenice u krug, niti ništa, ili prosto jako male. To su nekad gradili, eto tako, da budu, ajmo reći, raja u tim stanovima. Nije to neka velika kvadratura. Cijela kvadratura te kuće je zapravo po stanu 44 kvadrata. Naravno, 40 je 80 je, kad to kažete 80 kvadrata, onda je veliko. Ali je to ipak spojeno samo sa stubom. Ali eto, tako je kako je. Razmišljamo šta ćemo kad mali napuniti 3-4 godine. Di, šta, kako. Pa ćete vidjeti sve u videima. Naravno, ako... Kako smo vrt
vrtili po glavi svašta, svega i svačega, da bi možda se na more odselili radi i radi zraka i radi svega. Ali opet preko godine, preko sezone je gungula i gužva, preko godine je pusto, sve nema ništa. Pa dobro, da. Pa Bože moj, budemo nekaj. A drugo tu negdje, okolica Zagreba, ne znam, kao Zagrebačka županija recimo, to bi se možda još dalo. Da. Pogledati. Tako da, ne znam što bi čovjek više rekao, ali sve u svemu je to okej. Okay. Eto, meni je drago što imamo puno pratitelja i što nas nastavljate pratit, makar su nekakvi videi bili i tako, ali eto, to nam je drago. A za vas imamo puno noviteta koje ćete vidjeti sami. I tako. Ja ću se sad tokom ovog tjedna probati primiti malo špica, malo kreirati. A kad će izaći, izaći će. Ako trebam raditi na tim špicama 3 mjeseca, jer ipak želim da te špice izgledaju profesionalno i da jesu, možda su malo i preduge. To prihvaćam, ali gledajte, i dnevnik ima dugačku špicu, i filmovi imaju dugačku špicu, svi imaju dugačku špicu, pa onda ne vidim razloga zašto bi se nama prigovarali. Ako su vam dugačke špice, onda nazovite Novu TV, Z1, neku televiziju i recite njima. Mislim, tako je kako je. Tako da, ali sve u svemu je to okej. Okay. A druga stvar, druga stvar je ta, hoćemo tu sad preći pa nastaviti. A druga stvar je ta da, eto, uživamo zajedno. Čekaj, malo me zatopšao sam dala. Tako da, možemo dalje? Tako da, eto, da. Tako da, eto, eventualno je to tak kak je. Kao što ste vidjeli, onaj madrac počeo se nešto ispuhivat, ja sam ga ponovo ujutro napuhao, pa ćemo vidjeti ako se ispuša, onda ćemo ga baš ispuhat do kraja, pa će se isti takav kupit. Tako da, eto, tako je kako je. Da, luster nam je skoro zeknio u sobi, to ćete vidjeti. Mislim da smo ga s madracim potegli. Dosta je bilo malo da se opustimo. Kaže, mislim da smo ga s madracim do kraja će da bi bilo malo dosta da se... Ali on bi pupe i ovak i onak, pa to je staro. To je staro. To je staro, to... Znam da bi pupe, da. To ti je isto kada kažeš da ćeš ti za uvijek biti mlada. Nećeš, bit ćeš sad kad si. Ali onda kad pređeš, bit ćeš bak od 50 godina. Tako da, eto. Idemo na bazene, idemo se kupat. Supruga je pripremila fini objed. I eto, tako da. Sutra ćete vidjet nastav. Ne objed, ne znači da bi dosta. Pa dobro, no još ješ nešto dokupit u... Ne, ali gdje? A ne znam, ribice bomo uvidjeli, a šta se radimo. Bomo uvidjeli, čekaj. Tako da ono, eto, tako je kako je. I uživamo, snimamo. I tako.
A, mislim sad... da ti se ptice rade, pekara da ti radi do 10 danas, ako nisu i oni zatvoreni, ako ne rade. No, već je mislim, šta? Mislim da da, da bi ti trebali raditi, barem jedno vrijeme. Pa dobro, budemo nešto. Tebe, a dakle ti daješ gaku, stvarno malo me učiš. Da budeš u kameri opet, a tako. Eto, ljudeki, sad idemo po hladu, pa ako nam dođe 5, ako nam dođe 4. Dobro bi bilo kad bi ona na sal pekala. No, ja mislim da ona radi. Ili ova, ili ona tamo gdje ja u toku cilju ne okretiš, tu da ona radi. Bako, da ona. Moli Boga da radi. Jer baš ono, sad ne znam koliko je isplativo nositi nešto ovakve mese od dalje od... Da. Tako da... A čuj, tako je kako, Bože mi. 23. a to vam je utorak. Ali taj video će jako kasno izlaziti jer već 26. imamo video. Dolaze dva lijepa medvjedića. To smo kupili za mališu. Pa stolice. Da, ajmo. Da. Tako da će i to imat. Ej, bebo! Da će moći u tome spavat. A piše u putnjima da je prilagođen od 00 godina do 99. E sad. Tako da... Eto, tako da ćete taj dio vidjeti. I... To je to, 25. se ide na Rebro. A 26. otud na Koljak. Jeste. Eto, tako da... Je to, vidjet ćete sve. Kako, gdje, što, zbog čega. A, čujte, sa djetetom je puno obaveza. Ali ako to djete volite isto kao i svoju suprugu, to nije problem. Ili ako supruga voli vas. Eto, ja svoju suprugu namjeravam, što bi oni rekli, oženit. Tako da, u jednim stvarima i u osigurama. Mi smo tu, ajde. U jednim stvarima da ju malo jače osiguram. Jer, kažem, vidjeli se i sami koji smo mi probleme imali, tako da... Evo, meni opet... Ček malo, samo da htježi, ja moram stati. Dobro, hvala samo stati. Moram malo odvojiti, da. Da. Jebim ti što mi je upalo u sandalu. Kamenčić. Da, znam da je. Kamenčić, ljube. Kako si to vrta? Oj, super. Ajde, pozdrav, Dženja. I tako, ljubuki, eto. Kratka pauzica do tramvaja. I onda se u tramvaju rastajemo. Ispred tramvaja se rastajemo. I nastavljamo opet naše lijepo druženje s vama u kad izađemo iz tramvaja. Vidjet ćete naravno opet nekako kupanje. Ja ću organizirati da se snimi nešto, vidjet ćemo koliko to bude bila mogućnosti i tako. A kao što smo rekli, sutra dolazi majstor, da nam... A usta nam je izgleda... A gledaj, trebali smo. Ali trebali smo ga mi ranije promijeniti. Trebali smo. Njih starih, ta sajla koja je već bilo pitanje vremena, kažem. A svako kad namještamo krevet, jer se ovako ne pazimo, ja će zamahnemo, recimo, organom ili nečim, gotovo, to se začasnije. Ja sam se čak razmišljao da
da kupimo neku plafonjeru kako imamo u kuću. Zborav. E, to bi bilo dobro, da. Tako da ovo je. Radi? Da. Vidim da lopće ište radi. Pa bomo vidjeli na Savi. Jedino znam što će sigurno raditi, da će biti ona neka pića na bazenu, ali to ovdje nema pravo. Nego samo pića. Da. Imaju sladoled ako misliš često. Pa, dobro sladoled, ali... Tramboj dolazi. Je često. Dobro. Ljudi, vidimo se na Savi. Da. E, da vidimo. A Isuse Bože. Vozaču i tramvaj. Kako će goda. Ono, ko da mu se žuri neko? Joj, mene, zašto ljudi tak ne pažljivo voze taj tramvaj? Pa to si je. Ja vidim da više ovi zetovci živaca nemaju za vožnje. Evo nas, napraviti zašto smo s tramvajom. Tako je. Vesničko malo ranije, pa ćemo tamo... Da, kupit ćemo si za klopu nešto. Sad za glavni obrok, a onda za poslije imamo salame. Da. Da. Da, samo ne vem plakati. Ha? Onda kažem da... Tako da me lakše. I eto. Ne znam ljudi kada da vam kažem više. Sve, eto, baš smo neki dan ja i supruga pričali kako kuća ne traži gazdu nego gospodara. I moje riječi su se obistinile. To je istina, tako je kako je. A Bože moj, to je što su činjenice. Tako. Da, što ja kažem, novi stan je najbolji, zato što je ne... Nemate nikakvih... Sada je valjda trubio, onda sam jaču. A valjda, da. Zato nemate nikakvih popravaka. To vam je isto koji sa novim autom. Na novom autu popravaka nema, ali kad dođe auto... Da, samo što novi stan košta. A košta, da. Ali on sam sebe isplati, da njih 5-6-10 godina nemaš nekih velikih troškov, osim centralno grijanje, ako imaš istočno grijanje. Znaš, to je jedino. Ali imaš nove prozore, nova vrata, novo sve i Bog te veseli. Tako da... Ne znam šta bi vam čovjek više rekao, ali dobro. Da vidimo. Oće, staći nam. Oće, dvorka, dobro. Staći mi nizu, aha, oće. Da, stvarno. Mislim, smo presetva, ali striček je valjda bio žedan, pa se podigo na semaforu i sad mi po mati moramo čekati ili kršiti zakon. Makar imao... A, ne bi mogli ovo reći da zbora. Tako. Ajde, idemo probati.
tihom, tručicu gasa. Što bi rekao Mlinarić, daj gasa. Da. I tako. Tako kažem. Ja već 4 godine. Znači, kad je meni mama umrla, razmišljam o tome da odem iz tog stana. Ali znam da je to... Bilo je moguće, samo kad bi... moguće je, ali samo kažem... kad bi bila dobra cijena, a ne, oni su lupili, oni su, mislim, taj grad i ti svi, oni su lupili cijene da niko si ne može doći... Da, ako ima svoj stan, ne može si... Ne to, ne taj dio, nego, hoću ti reći, oni su lupili toliko cijene da mladeš, mlada obitelj ne može si kupiti stan. A nije bitno da ti sad digneš 5, 6, 7 eura kvadrat, metni 1000 eura kvadrat i svako će kupiti sam. Oni su metnili, ono, mislim, 4, 6, 7 tisuća eura kvadrat. Pa ne, naravno da nema prodaja. Metni ga na 1000 eura i da vidiš, ti ćeš prodavati stanove ko u trgovini mlijeka. Oni su sad metnili 5000, aha, bude neko kupio sam. Neću, ja sam prvi koji neću. Ja sam prvi koji neće. I gotovo. Tako da je to... Oni to tako radi. Ne znam šta bi čovjek više rekao. Znači, šta je... Ono... Evo. Ovo mi su se proširili, pazi Boga. Evo ovako. Ja ću molit nadležne službe da, ako kartice već postoje, da izvolite uvesti zakon svima posao uređenja. I molit ću sva nadležna tijela da idu malo inspekciju. Posvrđaj je najlakše da u ovo vrijeme tehnologije doći. Neke pekare ga imaju, neke nemaju. Ako ne moraju pekare imati, posvrđaj ne moraju imati ni trgovine. Pa ćemo svi proći na papirnati novac. To sam rekao i prošli put u vezi bazena. Već mi je ovoga malo onako, mislim, malo bezobrazno. Zašto neko mora imati, zašto neko ne mora imati. E, pa onda malo uvedite reda u taj inspektor. Ovo ću sad prozvat pekaru. Ne. Ovo je pekara Savski gostiva. Da. I ovo sad prozivam glavom i bradom. Da. Trgovci nisu krivi. Ali gazda je. Ali gazdu prozivam od pekarne Savski most. Izvolite uvesti posao uređenja. Da, nema tu više. Sad ću vam ja reći to nije u redu. To nije u redu, da svi primaju samo kešovinu. Morat ćemo malo zavesti reda, jer meni je više ove transformacije pun kufer. Možda jedina od svih koje radi. Ako radi ovo. Da. Eto, dragi naši, konačno da mi riješimo stvari i sad ovakde, sad jednu stvar kažem svima. No, onda bio momentalno pa sustav, ali je uspio ovoga podkrenuti dalje. Da. Sad ću molit sve institucije. Ne, ovi imaju, ovi nemaš. Ne, to, ne, to ne govorim, nego da govorim da pekaru ne da sam, nego manje više sam i na moru nalazio koji su htjeli gotovinu. Mislim, svaka radnja ako je propisana da mora imati post uređaj, a danas je do posta najlakše doći. Tako da se mi sad odmah raščistimo tu. Stvarno nije u redu da neke trgovine imaju, neke pekare imaju, neke nemaju. Ili treba biti zakon da sve jednak, nema oću neću, ili jednostavno ih treba zatvoriti. To je bez daljnjega.
Jer šta će se desiti, jednog dana neće biti papirnatog novca. Svi radimo na tome da imamo digitalni euro. Tako da to stvarno nije u redu. I stvarno, kaj god da vi radite, nek se... Meni je malo... Zapravo te uvođenje tih kartice od toga posljednje će u stvari to vodi prema tome. Da. Uskoro će se plašati Bitcoin. Da. Tako da ćeš morati imati, to ćeš nećeš Bitcoin. Da. S njim ili nekako ga nabavljati ili nekako trgovat s njim ili nešto. Mislim, kužiš kaj pa sam. Da, jasno. Mislim, meni je više suludo. Kad je krenulo, uskoro ćemo imati Bitcoin kao platežno sredstvo. No, hajde da pusti. O, pardon, kako? Da. O, 6-7. A 5-7 na letu da. Dobro. Da. Tako da, bez ljutnje, nemojte me krivo sad. Što ste vidjeli, mi je izlačio trubio, sam išla posle ceste. A to je uska prometnica, tako da... Da, nemam ja protiv nikoga ništa. Ali neki recem mora ljudi... Ali ako to već godinama tako uvedeno, ono treba biti, da. Onda sve pekare trebaju biti. Ja ne znam gdje je ta komisija, gdje šta, mislim. Bez ljudi, ja, pa kaj ću vam ja... Koji držav? Da li držali ovi, da li držali ovi? Ako je za sve isto, onda je sve isto. Da. Ali i na mladosti je tako. Isto, samo keš. Znači, to ti praktički... Dobro, izaš ti račun. Ali... Ono, meni je sad glupo, ja idem svugdje i plaćam kartu. Ali meni je sad glupo da ja radi nekog kafića, pizdari moram tražiti koji prošli put, ja sam morao od bazena potrošiti 15 minuta da bi ja njemu platio šugavo piće koje košta 6 eura. Mislim. Nije takva vrućina, ja bi u termozici napravila kavu i nosila kavu s nama. I gotovo. Ali ne može nam toliko stati u frižder. Ne treba, imam ja doma termozicu sa plinom. I drži 8 sati, znači ako metneš. Ima oni visu termozici. Kako termozica zna kad je ljeto, kad je zima? Po piću. Tako je. Tako je. Da. Ja ne znam, nek se više prime ovi naši tog posla, ne da samo oni su sad na godišnjem, nema nikoga nigdje, a onda poravi rambaj. Ja ne kažem, oni su izmislili fiskalne blagajne, post uređaj neki, mora imat neki. Ne moraju imati, ne. Moraju svi imati. Ja neću više, ja sam sad rekao, sad kad vršim bazen, imate posvrt, nema. Neću ni kupiti. Pa znam ja kaj njima. Njima je to, jer ne želi imati posvrđaj, jer im od pune cijene uzima 7%. Znači, ti na ovo... znači, tvoje... Tvoje pecivo bi bilo gratis. Recimo, ti platiš od tvog peciva... Plaženja ništa je dobro. Da. Ili platim piće, oni od piće ništa je dobro. Da. Zato je bolje keš, odmah ima za dalje. Ne da je u nekim uvjetima, pa to je cirkus. Dobar dan. Dan. Tako da, ono... Dobro, ovo smo sad primjere naveli. Nikog ne prozivamo, ali kažemo... Ne, nego... Ali ovo smo sad baš prozvali ovu pekaru na Savi i to je jako frekventno područje. Da. Ne, sad svi mora imat, ne mora.
A ja ću mu tako jedan put doći, ja ću mu se fakat zainati, ja ću mu tražit gazdu. Znači svi imaju. A gospođo, zašto niste odmah pitali da li primamo kartice ili ne? Zato što je neki ne drže POS uređaje na ovome. Da. Di drže peciva. Što su oni su dramaturgovi, znaš. Zato što neki ne drže tamo POS uređaje i onda moraš pitati. Ne, to ali kad zakon nije da sve jedi. Oni dopustili isto koji tvoja ujna, ona se godinama uvukla na mrtvu osobu. Godinama. I to nema komisije koja bi to spriječila. Tu nemaš ti komisije. Da sam pola kaznu platila da je bila kazna. Ma, ali vidiš da neće... Ja sam to držala. Jeste li riba? Na pokojnoj majci sve. Je, ali vidiš da oni nemaju za životinje. Oni se bore kao za prava životinja. A to kad ona, ona uopće psa ne izvodi van. I naravno da laje pala i pas hoće se prošetat i strčit kaj ono samo po onim stubama. Već mu je dosta i tog njezinog stana i terase i svega. Ja kažem, ne znam. Toliko problema, da ti pamet stane. Da ti pamet stane. A dobro sad. A ne, općenito, to bi trebalo biti, to bi trebalo biti sve složeno tip top. A ne da ti dole ne ilaziš, neko ima POS uređaj, neko nema. A i ovi bazeni bi trebalo, ne znam čak i da imaju, ne znam. Ili moraš isto plaćati 5 eura, ne znam. Što? Ne znam da li za kartu, recimo, kad bi išli van toga. Ne znam. Odi bliže, da te vidimo retrovizor. E tako, da te vidimo retrovizor. Neka cura mi smeta u retrovizoru. Tako, tako da, ne znam. Tako sve nešto. No, pa. No. Oni ako su izmislili POS uređaj, onda je zakon trebao biti sve isto. Da. Isto koji frizerali. Ne, jer je zakon, izvoli, idemo. I za privatnike i za državne. I za sve. Ma nema još. Onda ne bi mogle kurke iz Rija davati isto cijene. Onda bi mogla jedino popust dati. Pa dobro. 5-10%. Pa dobro, ne daju popust. Pa nek napiše. Toliko i toliko i gotovo. Ali, sve to, ali kužiš. A ne dođeš, mi samo premamo kartice. Nije ovo, nije ono. Ma nije to. Za vrijeme korone, tu možemo učiti. Za vrijeme korone i sve to skupa ovoga. Mučili su nas da moramo se kartice imati. Jer nismo mogli kupovati ništa, ono, baš ništa. Bez ja kartica. Znam da sam se ja staroj zakler da neću imati kartice. Još jedan mene je zezala. Evo tebi tvoja kartica, pa kad potrošiš novce, bit ćeš mjesec dana gladan. Ja kažem, staro, dok si ti živa, ja ne želim za karticu čuti. Ne želim. Nikad u životu neću imati. I dođemo Konzum i sve. Ne, ne. Beskontaktno. I onda me to kužiš. Raspizdila, rekao, dobro. Beskontaktno, onda dobro. Ma oni bi svi da kupuješ u trgovini, da platiš, a da ne uzmeš robu.
Dobar dan, pa kako ste? Idemo se kupati, a vi ne idete? Ne smijemo. Ma ko kaže da se ne smije, u ovoj državi se sve smije. A, dobro, vidimo se. Ajde. Eto, ljudi, ki konačno stigli na bazenu. Čekaj, bi za jednu sliku, kao baš lijepo. Eto, ljudi, ki... Četiri, bre. Daj, stani. Wow, daj, ne mogu više. Evo, gledaj kak si lijepo. Daj se na nas, ja, smaj. Idemo se, ljudi, ki... Pozdrav. Sad ga pusti dok se ne iscrpi, pa valjda će htjeti ući u bazen. Ivane! Tu dođi, Ivane. Stani, Ivane. Ne tu, ne tu. Dođi, dođi tu. Tu dođi. Stani, Ivane, stani, sad stani. Ivane, stani sada. Stani. Stani. Goga. Tu smo. Odi prema meni ravno. Ne možeš samo bazen. Mi smo na bazenu, neće biti. Dok smo mi vani, onda idemo.
A nie. Budi u kadru, Ljube, budi tamo uz njega da ne bi naglo krenio. Ne znam, pitaj njega, ne mene. Meni tak sve jedno. A pusti ga da ima kaj oče. Pusti ga da ima kaj oče. Ivane! Ivane! Ajde kad poslušaj mamu. Ajde u vodu. Ivane, u vodi moje sunce je jako, a mi opet si mi pobjegu, nisam te namazala kremom. I silam ne ime. Ivane! On hoće sad silom prehoditi, hoće se silom ostaviti njegu. Pa dobro, to je okej. Ali da, ovo je sad dobro, dobro da se drži. Ali ono da će onako će prenoške hoda po zani. On se silom hoće samo stavno osoditi njegu još nisu. A još nije ovoga stabilan. Do kraja. Ove slike ću ti ja poslat. Ove slike ću ti ja poslat. Da prikažeš gore fizioterapeutici. Neće i neće. Ide po svom. A kad doma hoćeš mi naljeti, opet neće raditi. I silom ide. Pa evo ide ti Duško pa ćemo zbetonirat dva zidića po stanu. Da. Sutra ti Duško dolazi. Pa mu reci. Joj. Kaj je joj? Ali mi moramo krenuti skroz na vrata na gura. Duško ti neće moći ući. Znam. Ali neće moći u sobu ulaziti. Na gura ćemo na balkonska vrata. Ne, Ivane. Potrgat ćeš to. Pa to je namjena da se skine, Gordana. To je namjena da se skida. Pazi, Čoša. Ajde da prođu. Ivane. Ivane! Oho, idemo obilaziti bazen, a dobro? Pa dobro, sine, okej, nema problema. Big Brother, kamera je prisutna. I sine, kaj radiš? A, sine. Ivane, moram te zaliti ta sve.
se ne sprečiš. Majko, mi je cijeli bazen kuša. Sine, hoćeš platit mami i tati kavu? Da, bilo bi dobro. A, sine. Jel, sine? A sad za tatom, gdje tati gledate? Ajoj. Sam da čuvajte. Kaj? Želim super. Ivane, hoćemo se kupati? Da. Da. Hoćemo se... Pusti mi tata, popravljam. Bravo, majče, ti to prije pokvario, nek popravio. Nećeš, digneš ovu limenu, metneš bijelu i limenu vratiš. Ajde makni Ivana, tu neko će upat u tu rupu. Ivane, nemoj!
Ivane, ne izvlači to. Tu ćeš ti za svoju. Sve da ga prebaci da dođe do kraja zidića, ajde. Ovo je sve dobro. Ovo je prvo i zato da je djete mogla izvući. Ajde, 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 otkreni. Otkreni, bravo. Ajmo, Ivane. Ajmo, sine, idemo. Pazi, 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 pazi. Ide tebe, idete. Ajde, ba nije malo sad za bar tim. Da se tim da zabavlja pa neću vidim. Ali i to mi baš neće dugo. Od dugo. Biti. Dobro, budi tamo, kudi je zlomljeno koga? Budi tamo, jel? Super, ljubavi, super. Trebalo mu je da duše dugo, ali to prolazi. Ivane! Ivane, pogledaj! Kaj? Ko ribica na suhom je, čovječe. Ivanče. Ne piti vodu. Ne piti vodu. Bravo, tako. Sve tu sjedi, ajde. Sjedi, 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 sjedi. Sjedi, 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 sjedi. Sjedi, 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 sjedi. Nemoj piti vodu. Tako, bravo. Ivane! Ej! Šta je ja?
Ivane. Lijepo, lijepo, dolje, pusti kundu, dolje sjedi. Ajde. Sjedi, ovdje kako mama sjedi. Lijepo. Mama sjedi. Ivane. Ajde, ovdje. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Kaj je Goga? Ivane! Ajde, lijepo se kupaj s mamom. Dragi naši, dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo ga, poslije kupanja klopica. Jel, ne možeš tako veliki komaj kuva još? Evo ga, to si zadušio. To da sam poštini za drugi zusta jer da bi se da inače zadušio. Ne možeš... Evo da vidite kako ja jedem, evo napravio sam malo nereda. A bože moj, ja sam ipak direktor, ja moram napraviti nereda. Ali zato imam svoje vrijedne radnike i oni će to sve lijepo učistiti. Ma da, sine, ja ću očistiti. Ma da, kak da ne. Evo ga. Ivane, stani. Dobre. Evo ga. Vidite, imam i svoju bebi i svoju asistenticu. Ivane, ne to radi. Ne to radi, skupam. Ajde, papaj. A jedemo što? Evo ga, da vidite. Jede kruh i salama. Tako je.
ne mogu imati otvoreno jer je kapa otvora. Tak je. Dobre, polako. Njam, njam, njam. Ušta je to fino. Uf. A ček ovo. Bože. Oooo. Njama, njama. Am, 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 am. A da što se ja to ne bi malo luko. Pa da ja vidim kaj je to. Ne, Ivane, ne možeš to. Ajde ti tam sjedi i dođi jesti. Moram snimit ovo, čekaj. Ne, Ivane. Ivane. Ljubavi. Ivane. Da ja vidim šta tu ima. Fino je li? Fino je, sine? Je li, sine? Ivane, ne bati tu. Izvoli jesti. Ivane, je li fino? Ivane, izvoli jesti. Ajde, jedi. A imaš u pustinu, čekaj. Ivane, je li fino? Ivane, reći ću te... Ne radi to, ne radi to. Ne ljudi se. Ajde, jedi. Sada je sam, usta, ali ne ljudi se. Pa šta smo učinili, smo napravili. A bože moj, tako mi je suđeno. Ajde, ti se možeš biti danas sve da ništa luka. Čekaj, moram šefa snimi da im kaj radi. Ne, ono mi je razbaca kukuta luka. Sine, je li fino? Ha?
Jel fino, Ivane? Bori se s koricom. Ajde. Ne, sad je dosta bilo. Ivane, sad je dosta bilo. Ne to rano. Što ti sa kruhom ne radi? To se sa kruhom ne. Ja ću ti, sad je dosta bilo. Ja ću ti davat kruh. Ne, Ivane. Ne, dosta. Cirkus radiš, ne. Ne, Ivane. Stani. Ola. Ivane, hajde nek te mama hrani. Ivane, sad se smiri, sad se prebršio mi je. Ne možeš razbacivati hranu kod svuda. Donesemo da imamo nešto i onda ti razbaciš hranu kod svuda. Ne možeš. Nemoj to sa ručnika po kojem hodamo i sve, ajde. Ja ti dajem čisti kruh. A ona je to i tražila! I? Ivane, je li dobro to? Mama, daj to. Daj to. Čekaj, daću ti salamu. Ej. I ja čekaj. To ću izbacivati godinu. Vidimo se ljudi, vidimo se. Ja bila. A dobro, prosto je to malo. Kaj se sve moraš vaditi? Ne. Dobro, pa izvadi i gotovo. Nisam znao da je to toliko petlja. Dobro. Čekaj. Dobro. Metnija sam da opet ovo ne razdere. Da, ali ne možeš. Baš mora tako ići. Drugačije ne može i ne možeš staviti. Na ovaj. Ne, ne možeš šta je brzda i ova torbica ima, vidiš šta. A vidim, vidim. Vidim. Da ima. Da ima svašta nešto. Hvala. Vidiš, Ivane, kako te teta lijepo gleda. Kak si ti? Šta? Mišliš? Ti kak si trenala, mogu neći i ja da bih to turu. Da, ne vidiš. Da. Evo, Ivane, krećemo. Krećemo. Ivane, dosta je, smiri se. Evo, sad ćemo. I ti se nauči biti miran. Mama, samo ovaj suncobran. Bog te koji meni vrati, kišobran. Suncobran metne u njegovu kontrolu. Ivane, dosta je bilo. Misliš, to je za mene. To su tako nekako nezgrapno stavili po sebi svoje bokke.
Evo ljubavi, sad krećemo, mama gotova. Da. Evo i vam i trećemo. Treba. Ali ovo se tek onda zaveži kako treba, kako treba je. Evo vidiš, sad ide sve kako treba. Dobro. Dobro. Kako si stavi? Još kad si trenula, puknut ćeš mi time. Evo šef se jav, daje znak da krećemo. Eto da. Ništa cure, vidimo se ako Bog da i idući vikend. Čekaj, gdje možemo, tamo? E, dragi naši, da vas informiramo o našem jednom novitetu. Kao što smo spominjali prije odlaska na more, opet ćemo se družiti nedjelju 28.7. Od 21 sat, znači imat ćete prigodan program, ali ovaj put u pojačanju Tomislava Snupija i naše drage uvažene dame Sandre Petrš Sandračka. Kao što smo rekli da se ne ponavljamo ko je šta je, vidjeli ste taj video, sa takvim tonom nastavljamo, znači 28.7. se ide na snimanje, naravno ide se sa punom opremom, sa profistativom, ne sa onim malim bla bla bla. Suprugo, ti ćeš se morat bacit meni kao šegrt, kao znači vađenje stativa, pripremanje opreme i tako dalje i tako dalje. Danas smo se bili čuli na kavi, naravno Mališa neće ići tamo jer je taj dio za, hajmo reći, kad sam ja išao bio je za klince pristup zatvoren. Tako da, eto, iće na druge, iće na druge aktivnosti, tako da... Da će biti on kod bake. Da, on će biti jedan kod bake. Baku smo o tom repertuaru obavijestili. I tako. Da. Eto, bila nam i zadnji dan kupanja. Lijepo, malo smo se... Besplatni bazena. Da. Već drugi vikend po redu, da duže nismo cijeli vikend kao prošli išli. Jer... Ne. Eto. Dan prije toga je bilo... Da, bilo. Meni je veliko i... Da. Ivane, daj pa ne možeš. Ma ajde, dobro, smir se. Sad ću vam zaspat. Sad ću vam večuri. Malo ću ga lamit, pa. I tako. Da? Ajde, smiri se malo. Ali pusti ga, bude da mi se sve smiri. I tako. Šta smo dalje pričali? Da, vidjet ćete taj... To je scena Amadeo svake godine. Je to se održava na Gornjem gradu. Jedne godine nas je čak i kiša pokosila. Znam da smo bili u kontesti koja se nalazi na trgu i to isto bilo tako lijepo sunčanog vremena, temperatura je bila preko 35, ali ja sam bio u drugom svojstvu, a ovaj put sam baš u ovom od Sandre
Petra Stendračke i Tomislava kao njihov foto i snimatelj, a tada sam bio u drugom svojstvu, naravno ona je pjevala romsku glazbu i mogu vam reći da ta žena, kaj god pjeva, ima lijep glas. To je milina da poslušate, koju god je pjesmu date, ona ju na svoj stil izvuče i to jako lijepo izgleda. Znate, nekad valja imati dobar glas. I naša cura... Dobro, vi koji ste onaj video s nama, Bože, gledali se Sandrom što smo imali intervju s njom. Mislim da je u jednom čak trenutku u intervju rekla da je ona i nešto sa solo pjevanjem imala, da je čak kao išla kao u školu glazbenu nešto kod nekog, da nisam sad zapamtila točno što, ali mislim da je rekla da ima taj kao tečaj solo pjevanja šta li. Tako da je... Da, tako da je ona praktički u tom dijelu... Pa izvučena pjevačica. Da. Tako. Ivane, šta je sad opet? Eto. Ne možemo te sad nositi, tu je evo cesta. Ivane, sad se penjemo na tramvaj, idemo dalje, nastavljamo tramvaj. Šta bi drugo rekli o tom dijelu, da, i kod tramvaja zatvaramo naš standardni video. Sutra i... Ovo je, kažem, video zaključak bazena. Da. Za ovu godinu. Pa sad ćemo i tako, nam je dobre, koji još vikend dobro, ako ne, onda da. Tako da, eto, šta drugo reći, sutra nam dolazi majster, vidjet ćete vlog do trgovine, kupujemo novu rasvjetu za spavaću sobu. Ha, Bože moj. Tako da... Ljuti se zato što je zaveza. Ah, čujete, Malta ljuti se, buni se, htio bi... Da, ne, a... ...divjet po kolicima u najmanju ruku, a ne možemo zato što je u... Supruga... Supruga ima jako puno stvari, suncobran, salak za suncobran, termotorbu, svoju torbu, tako da ja vozim mališu. Eto, sad ćemo tu skrenuti i tako, tako da lijepo nam je bilo, ne možemo reći, uživali smo. A, šta drugo reći, to je tako da znate. Ja mislim da kao spava 15-20 minuta u kafiću, ja mislim da će onda kuće sad opali se jedno dobro čorini. Ah, dao Bog. Dao Bog, dao. Pa tako je i jučer, prekiče zapravo. Da. Da. A bude on zatvoren. Dobro ćete se vidjeti. Tako da, eto. A to je zelo, sad prvo kad ne može mirno sjediti. Ja sam ga otjerali da sjedi praktički u hladu. Praktički svi kupači su imali skoro s njim posla, ono, gledajući realno. Dobro, da, pa ne može se baš tako ponašati. To je već malo prešlo mjeru, pa ne može kod svakoga. Ha. Gledajući na to ispada da smo mi malo onak neodgovorni roditelji, da se ne znamo odjeti to brinu. Da. Kad stalno bježi drugim ljudima. Da. Ne može tako. Ok, istraži je. Ide malo bebu i istraži, ali ne može tako, ako si... A čuj, bit će se, mene sve će to biti. Ajde. Sad ćemo zaspati. Eto. A čuj, ne voli svako da mu djeti tu na nosu. A ne voli, da. U stvari. Ali gledaj, nije to mi pristane. Nije to on pristane. Ivan, znaš šta, digni se svaki put kad gledam, kad sam prazna. Ali sad zbilje imam puno stvari i ne mogu te sad dizati. No, sad sam te danas ko na bazenima. Da. Stalno. Dosta je, bila spavaj.
Sad si dosta pojela i spavno. Da. Da, kako je to? Da, kako je spavno. Pa može, da. Da sam tako spavni. Malo spavat ću se na sve to ću. Pa bi dođu odbacila, a sad... Odi ti tamo napred. Ja se tu moram spustit. Ima nešto je bilo. Ha? Nije li? To je bilo. Nije li? To je bilo. Imamo jedan novitet što se tiče balca. Hoće li se vam ukidati formulu? Makar mislim da možda malo to prerano reći. Ali nije, već je četiri, došlo do četvrte, odnosno treći, ko ima treću, ko ima četvrtu, zavisi kod kojeg pije. Da. Ma nama se opet dogodilo da smo ostali bez formule, da smo bili na moru i nismo drugo mogli kupiti nego Baby Milk. I sad smo opet na Baby Milk prešli i skužili smo da ima junior, Baby Milk junior. I to je sad tako da je samo uz doručak ili uz jedan obrok ovoga, kako se kaže to, kao dodatak ovoj prehrani koju jede. Već. Koje je uvijedan. I ovaj danas je nedelja. I ovaj danas se stvori dužka. Ovdje će voziti. Ja ne znam da idemo tu. Možda dođe petica ili sedamnaestica, normalna stvar. Ovo je trg. Pa idemo tamo do one, pa ćemo ići koji nas tramvaj pobere. Tako da... Ne znam kada ću više rekao. Tako je, tako je. Bože moj. I tako. Kažemo, kad ga on zatupi, zatupi. Pa, bože moj, on je tako. Ivane, dobro je. Sve je najbolje mi redi, ljubavi. Po njegovom nije se. U najboljem redu je ti gospodin počin ostati. Ivane, ovo je komplicirano sad sve skidat i opet stavljaj dok... Ivane, daj se smiri malo, ajde. Sad idemo na tramvaj, ljubavi, sad idemo na tramvaj i sad će biti pet, ajde. Ivane, imam frižder na sebi, imam suncobran na sebi, imam svoj ruksak na sebi, ajde smiri se malo. Nemoj, molim te. Možeš barem jedan put ne plakat. Ivane, pa ti lijepo možeš. Lijepo se voziš. Gledaj da će tvorka. Šta? Četvorka ide. Da, četiri ide. Eto, vraćamo se ipak na četvorku. Pa se vraćamo na tramvajsku stanicu. Da, sad evo, ona se nalazi do naših leđa, stoji na semaforu. Tramvaj 14, upravo napušta okretište Savski most. A evo, u dolasku je linija 4, smjer Savski most. Pa ćemo se tu i odjaviti. Tako je. Tako da, eto, za sad bi bilo to. A sutra nas ponovo gledajte. Veseli Trio ide kupovat
plafonjeru za našu spavaću sobu. I to je to. I vidjet ćete, dobro, nećemo, vidjet ćete kako je prije izgledalo, kako će poslije izgledati. I to je to, evo, tramvaj. Samo što nije zakljeno. Da, a mi se vidimo u idućem. Video sutra. Da će dajte lajkati i to je to. Da. To je to. Čekaj da ja... Okay.